Pozdrav ljudi, novi mesec, nove mange. Ok, konačno da pređemo na nabavke. Evo i ja sam uzeo par srpskih naslova ovde, ili srpsko prevedenih, s obzirom da sam bio kući na malom odmoru. Imamo poslednje putovanje ovde koje mi se jako sviđa. Ja sam ovaj rad već pročitao davno, digitalno, nemam ga u fizičkom izdanju. Ovo bi svima preporučio, imate priliku da ga kupite. Ovo je priča o dve devojke koje prolaze kroz neki apokaliptični, nihilistički svet, ja bih rekao, ali sve sa nekom finom dozom pozitivnih ideja, ja bih rekao. Veoma dobra priča, stvarno podržite ovo izdanje Lokomotive, baš mi je drago što su ovo uzeli da prevode. Onda imamo Cradle of the Sea, ovo sam malo počeo da čitam, kad sam leteo nazad, pročitao sam 4 prva ili 5 čaptera, tako nešto. Moram reći da mi se start nije baš svideo. Ovo sad neće imati smisla šta govorim, ali bio mi je previše zbrzan, ali opet sam se osjećao kao da sam proveo jako puno vremena na samom startu i toj premisi priče dok sve nije krenulo u tu avanturu koja nas čeka malo kasnije. Taj drugi deo mage mi se puno više sviđa, art je jako lep, stvarno jedno čekam da vidim gde će ova avantura da krene, ovo nikad nisam čitao. Ono što mi se ne sviđa kod ovih izdanja su ovaj ovde slip. Ovde je već puko, često kad ga čitam ispada, znam da to može se izvući i tako, ali više bi volao da, ako ćete već raditi ove nastavke ovako, da je to zajedno sa koricom. Isti ovakav slip ima i poslednje putovanje, ali puno bolje se drži. Ovo je nešto što nemam pojma šta je. Nikad nisam čuo za ovu mangu, ali mi je onako delovalo kao nešto što bi moglo biti po mom ukusu. Uzeo sam prva 2 broja, mislim da se završao u 3. Neki, gritty, Japan, gangster style, ne znam ja kako bi ovo nazvao, puno crne farbe ovde svagde, stvarno ništa ne znam o ovome. Ako ste ovo čitali, recite mi dole u komentarima kako je, da li vam se svidelo ili ne, ali čini mi se kao da bi bio moj stil neke mange. Ne planiram da uradim nikakve utiske na ove prve brojeve srpskih izdanja, ali ako vas nešto interesuje, neko moje mišljenje, slobodno recite pa ćemo odraditi to. Onda imamo nešto, da kažem novo, ali nije novo, ja sam ovu priču pročitao isto davno, ali ovo je, ja mislim, jedino izdanje od Fujimota koje nema u fizičkom izdanju, tako da sam odlučio to da uzmem. Moram priznati, koliko se ja sećam, da meni ovo, iako je dobra manga, možda meni lično njegov najlošiji rad, što ne znači da je loš, samo da kad bi ga postavio sa ostalim radovima bio bi verovatno na dnu, ali i dalje mi se sviđa, vidjet ćemo, počitat ću ga ponovo, ovo će ući u dnevnik 100%, ali mi se nekako činilo kao da pokušava da bude previše edgy i da neke poruke koje hoće da predstavi ovom svetu, možda je mogo to malo bolje da odradi, barem po meni. Ali znam da se mnogima sviđa ovaj serijal, tako da odradit ćemo neki osvrt na to. Onda nešto apsolutno novo, Magnus of the Library, ovde prvi broj. Ono što me prvo privuklo u ovom radu je art, koji je skoro neki, da li bi rekao, neki Middle Eastern vibe ima, čili mi dosta fantazije. Koliko ja znam, pratimo ovog dečka ovde koji je neki poluelf ili tako nešto, zaljubljen je u knjige, hoće da čita, ali zato što je drugačiji od ostalih i zato što je iz siromašne porodice ili siromaštva, on nema pristup toj biblioteki tamo u gradu ili u selu u kojem živi i onda se tu pojavlja jedna grupa ljudi koja mu to u neku ruku omogućava i on s njima nastavlja da putuje. Deluje mi onako fino, fantazijski, opušteno, zanimljivo, prelepo izgleda, jednostavno čita mi se nešto onako neki možda good vibe sa zanimljivim likovima i dobrim artom, tako da verujem da bi ovo moglo da bude to. Onda nešto čemu se jako veselim, to je River's Edge od Kyoko Okazaki, to je autorka koja je radila Helter Skelter, koji sam pročitao, i Pink, koji nisam, ali nameravam da pročitam. Stvarno mi se sviđa Helter Skelter, sviđa mi se njene teme koje ona obrađuje i njen art. Ovo je bilo došlo u celofanu, tako da ćemo biti pažljivi sa otvaranjem, zato što znam da ovde ima i malo homoseksualnosti, seksa, ima nekog bulinga, ima korišćenja droge takođe, ali ja jako volim njen art. Baš mi se sviđa. Mislim da ona zna da predstavi te neke malo ozbiljnije teme na veoma dobre načine i uvek ima zanimljive likove, barem u tome što sam ja pročitao. Mislim da se ovde pojavljuje likuša iz Helter Skeltera isto i jedva čekam ovo da pročitam. Ovo bi da baš trebalo bude po mom ukusu i 100%, s obzirom da je one shot, 100% će da završi u manga dnevniku. Onda još jedan rad koji se
sam se veselio njemu i pričao sam u jednom, ja mislim u video da je bio nekih izdanja koji uskoro treba da izađu. Ovdje imamo Kane of the Great Snow Sea od Niheija koji je zadužen samo za priču ovde i Takemoto koji je zadužen za art, ali bio rekao da je art poprilično sličan, ne isti, ali sličan, taj neki ima stil kao Nihei art, tako da bukvalno čitate njegovu mangu. Ja volim njegovo pisanje, njegov način pisanja, volim njegove svetove i kako on odlučio da ispriča priču vezanu za njih. Ako se dobro sećamo, ovdje pratimo dve devojke iz dva različita plemena. Ima jedan deo civilizacije koji živi malo višlje iznad površine i drugi deo civilizacije koji pokušava da preživi na toj veoma teškoj površini te planete na koje žive. Ovo ima samo 4 broja. Jedva čekam da pročitam, kao što sam rekao, volim njegove radove i vidjet ćemo kakvi su utisci. Onda isto nešto što verovatno dosta ljudi zna, ali ja sam nekako izbjegavao do sad, a to je Land of the Lustros. Imam prva 2 broja, ja nisam gledao ni ovaj anime. Znam da su ga svi zavolili zato što je odradio onako, plus što je dobra priča, sve to ostalo zanimljivi likovi, odradio je taj dobar 3D CGI element koji uglavnom anime baš ne urade jako dobro. Ali sve što sam vidio ovde od arta i malo što sam ako pročitao teksta mi se jako svidelo. Znam da su ove devojke neki dijamanti ili tako nešto, pokušavaju da prežive. Znam da priča ode u malo dodigne se nekih težih, malo ozbiljnijih tema isto, koliko sam ja čuo. Sve izgleda tako fenomenalno, posjeća me malo skoro na taj neki američki, neki blend američkog i japanskog stila, ono isto, jako zanimljivo, jedno čekamo da pročitam. Onda imamo March Comes in Like a Lion. Ovo također nisam čitao, znam da ima anime, da je dosta popularna. U stvari, kako sam se setio da ovo u stvari želim da kupim, gledao sam pre, ne znam, par nedelja ili mesec dana onaj video sa šmekerima, sa Jelenom i Foxy. Foxy je pričala malo o ovom naslovu. Znam da pratimo nekog shogi igrača ovde, da je dosta emotivna, dirljiva, personalna priča isto, ali kao što sam rekao, ne znam puno ovome, sviđa mi se jako art, jedno čekam da ovo pročitam, znate i sami u mojim nabavkama da uglavnom ne ulazimo nikakve detalje, više kako ja istražujem i kako sam ja došao do ovih naslova, onda u dnevniku ulazimo u neke moja mišljenja, svemu tome. Ono što bi ja rekao, ovako se rade ova izdanja. Ako hoćete da mu date ova krilca, uradite to ovako sa ovom tvrdom koricom, puno je bolje, puno je lepše i praktičnije, puno Dempa izdaje fenomenalne mange i uvek im daju dobar tretman, tako da ako želite da se hvatite tih krila, pokušajte da uradite ovako. I onda imamo kraljeva Tokyo These Days od Matsumotoa. U Srbiji izlazi njegov Sani, ako nije ni kompletiran još, ja stvarno ne znam u kojem je broju tačno. Ping pong, čovjek jednostavno šta god da izbaci, napravi savršeno malo remek delo. Njegov art je apsolutno fantastičan, vobli što bi se reklo, veoma slobodan. Čovjek predstavlja perspektivu nevjerovatno, jednostavno pozicionira svoju kameru na tako zanimljivo mesta i iz svakog mesta zna da potrefi, da to sve izgleda kako treba. Koliko ja znam, ovdje pratimo manga autora ili manga editora koji je u nekim 30 plus godina odlučuje da izađe iz tog posla, jednostavno to što koliko god njegova ljubav bila prema tom poslu, ne može više da ga pogledajte kako ovo izgleda. Jednostavno financijski ne može više da ga pokripi kako treba i to su onda neki njegovi, da kažem, prolazci kroz svaki dan i borba sa svakodnevnicom i sa svim tim razmišljanjem. Ovo, koliko ja znam, je veoma spora manga, što ja volim, njegovi radovi su uglavnom taki i čovjek je jednostavno majstor svog zanata, plus Vizmu je napravio nevjerovatno izdanje ovde. Ovaj mali format sa ovako predivnim dizajnom i tvrdim koricama je super genijalan. Onda ćemo se uhvatiti nečeg što se meni jako sviđa. Ovdje imamo drugi omnibus of After the Raina. Već sam pričao o ovome u jednom od dnevnika, apsolutno sam oduševljen ovom pričom i ovim likovima. Ovdje imamo Akiru, koja je mlađana devojka i ovdje starijeg momka jednog koji ima 40 plus godina, ovo je njegov sin. Ovo je neka priča o njihovoj romansi koja se tu budi iz nekih različitih razloga. Ne bi sada govorim tačno čemu se radi, pogledajte taj moj video, ali nije
taj neki pedo style, nema veze sa tim. Jako, jako lepi likovi. Akira je predivna devojka sa puno dobrih osobina, jako je onako razrađena kako treba, već u tom prvom broju. Kao i on je čovjek koji se bori malo sa tom tvojom starošću i pokušava da je kaže da, pošto ona njemu prilazi, govori mu da se on njoj sviđa, da to jednostavno tako ne funkcioniše u svetu, da je on prestar, ali opet i on se osjeća poželjno, to je lepo se osjećati poželjno, zar ne, pogotovo u njegovom tom trenutku gde nema ništa ispred sebe, nema baš neku budućnost, radite u restoranu u kojem je menadžer, jako dobro priča, da stvarno ne smaram, ovo bi svima preporučio, bio sam oduševljen, svima, crtež je isto, nevjerovatno dobro. Onda imamo My Girlfriend Child, drugi broj, ovo isto jako iznenađujuće dobar prvi broj bio, o njemu sam također pričao u jednom od mojih dnevnika, ovdje pratimo ovo dvoje klinaca, bukvalno, koji imaju bebu, u stvari nemaju još uvek, ali ona je trudna i uglavnom taj prvi broj se svodi nekako na njen pogled na čitavu tu situaciju i pretpostavljam da će tako da bude većina ovog serijala i njenu borbu sa prihvaćanjem te činjenice da je ona trudna, ona stvarno traži sve izgovore da sebi kaže da to nije istina. Onako bila je jako fina, prizemna, ozbiljna priča, što mi se jako, jako svidelo. Art je isto veoma lep, veoma čist, veoma blag, što priliči ovom serijalu. Nemojte da vas odbije ako zvuči tako malo više grli. U stvari je stvarno zanimljiva i pristojna manga koja se bavi veoma ozbiljnim stvarima iz neke, da kažem, veoma ozbiljne perspektive također. Zanimljivo čitanje. Onda imamo treći broj Emanona ili drugi broj od Emanon Wanderer. Stvarno, ja obožavam ovaj serijal. Pročitao sam prva dva broja. U prvom sam već pričao u jednom od mojih videa. Drugi ću da sam pročitao i obradit ću ga u sljedećem dnevniku. Stvarno predivna priča. Apsolutno nevjerovatan crtež Kenji, a razbija. Ja obožavam kako on predstavlja svoje likove, ali ovdje je sve dobro. Od već spomenutog arta, do dijaloga, do poruka koje ova manga pokušava da poruči svojim čitavicima i do same strukture dijaloga, ja bih rekao. Sve rečenice su veoma dobro napisane, svaki razgovor je meni barem zanimljiv i ono u čemu ova manga isto sija su trenuci tišine, trenuci bez priče, da Emanon jednostavno korača, radi neke svoje svakodnevne stvari, zadatke, nije ni bitno. Bukvalno samo kad puši cigaru je prelepo predstavljeno i takvih momenta ima puno. Ali je onako fin balans između mira i tišine i priče. Ona je devojka koja živi od početka sveta, koja nosi sve te informacije i sećanja sa sobom. Ako u nekom slučaju niste pročitali i ako se interesuje, pogledajte te moje manga dnevnike, stvarno zanimljiv naslov koji bi svima preporučio. Mislim da ukupno ima 4-5 brojeva, super čitanje i ova dva majstora ovdje su odradili po meni veoma dobar posao. Odmah zatim imamo ovaj užas u pozitivnom smislu za sad, Boys Abyss, 4. broj. Ovo je došlo zapakovana sa veoma dobrim razlogom, zato što ova manga obrađuje teme silovanja, samoubistva, mučenja, bulinga, alkoholizma, svega što možete da zamislite. Već prvi broj to donosi, drugi uveliko i pričao sam već o tim brojima također u mojim videima. Ja stvarno za sad uživam u ovome, taj naš dečko Reiji koji je, da kažem, u neku ruku glavni lik ovde, ne znam kako će sve to da preživi i on je bukvalno taj abis koji privlači sve odvratne ljude oko njega, ali taj njegov grad, taj njegov selo, nema dobrih ljudi. Za sad jako zanimljivo, uvek kažem, ovo je za mene predugačak naslov, zato što već ima 17-18 brojeva, negde tamo ako ne i više. Očekujem da će negde jednostavno da sklizne i da postane užasan, ali vole da se to ne desi. Tako da za sad stvarno jako uživam. Onda nešto čisto za moju dušu, konačno, posle dugo vremena nastavljam da kupujem ova Full Metal izdanja od Full Metal Alchemista, ali imamo 8. broj, znam da zaostajem, ali ja ovu priču već znam, tako da ovo polako kupujem. I pročitao sam je već i gledao sam oba dva anima serijala. Brotherhood meni lično je puno bolji, zato što prati mangu, dosta bolje. Ovo su predivne izdanja sa tvrdim koricama, sa jako dobrim papirom, također, visokog kvaliteta. Šta da vam kažem, imate ovo na srpskom, po meni, velika preporuka.
ako vam se ne svidi, ja bih rekao da date par brojeva šansi. Mislim, moguće da vam se neće svidjeti uopšte, ali za mene je ovo stvarno jedan prelepi svet sa jako dobrim likovima koji obrađuju nevjerovatno dobre teme i što ga više čitate, ulazi sve dublje u to i Arakawa to sve predstavlja na veoma dobar umetnički način, od arta, kao što sam rekao, do pisanja, do poruka, do samog sveta koji je toliko fino i detaljno predstavljen. Sećam se ovo prvi put kad sam završio da nisam verovao koliko je u stvari dobro i zašto to nikad, iako ima taj neki legendarni status, nikad se o ovome ne priča u istom onom stilu kao što se pričalo tada o Naruto, One Piece-u i Bleachu. Ovo zaslužuje da bude među ta prva 3, da izbaci nekog od njih ili da bude onako velike 4. Jako dobar naslov. Odmah zatim Innocent, drugi broj. Ovo je, kao što vidite, također došlo zapakovano opet iz veoma dobrih razloga, puno krvi, puno nasilja, puno jako teških trenutaka u ovoj mangi. Shinichi Sakamoto je majstor svog zanata, nevjerovatan art. Nećemo previše pričati, pošto ne mogu ništa da pokažem. U mojoj prijašnjoj nabavki ili 2 nabavke pre ove sam pričao malo detaljnije o prvom broju, tako da pogledajte to ako se interesuje, ali ovo je stvarno jako dobra priča, smeštena u Francusku, o porodici koja se bavi bukvalno ubijanjem, executionom tamo ljudi, dirljiva, emotivna, nevjerovatna priča i plus Sakamoto predstavlja, vizuelno predstavlja neke momente, ja mislim, verovatno danas i u zadnjih ko zna koliko godina na veoma visokom nivou. On je za mene umetnik koji zaslužuje puno više i ne znam zašto ga puno više ljudi ne spominje, s obzirom da je nevjerovatan umetnik koji bukvalno može da bude puno više od manga autora, ja bih rekao. I za kraj imamo 20th Century Boys ovde, ja mislim da je ovo 3. broj ili tako nešto. Da, znate već ako pratite moj kanal da neću da počnem da čitam dok ne kupim barem polovinu serijala. Svi ste vjerovatno puno bolje upućeni sa ovim nego ja, ali ja čekam, znam pomalo nešto o ovome, ali nikad se nisam upustio u skroz detaljno u čitanje svega ovog, tako da negde tamo za par meseci ćete možda čuti neko moje prvo mišljenje o ovom naslovu isto. Ali, kao što vidite, ovo je bila stvarno dobra nabavka, nekih 18 brojeva, malo i mangi na srpskom, i to je to, ljudi. Hvala vam na praćenju i vidimo se u sledećem videu.